A dok neki, ne menjaju svoj humor, neki menjaju imena. Za promenu ličnog imena potreban je samo njegov potpis, za promenu imena izborne liste 10.000 novih potpisa. Mislim, uradio sam to baš zato da bi naša ideja pobedila i da bismo bili u mogućnosti da se borimo. Jer ako uradite sve da nas zaustavite, vežete nam ruke i noge i kažete ne možeš sada da se kandiduješ, zato što ko si ti da određuješ kako će se tvoja lista zvati. Pa dobro, ima li nešto što ovaj čovek nije promenio u životu? Bio je panker, znači borio se protiv establishmenta. Pa... pa je onda ušao u odelo. Pa je sa odelom ušao u politiku. Pa iz Demokratske stranke prešao u Levicu Srbije i konačno i najvažnije ime Borislav promenio u Borko. Pa koji ćemo onda sad biti nadimak? Borislav? Ali čekajte, kako onda onom Ivanu Dačiću već godinama tolerišu izbornu listu Ivica Dačić? Stvari se očigledno menjaju i ovo može biti presedan koji će izazvati tektonske poremećaje na našoj političkoj sceni i postavlja pitanje svih pitanja. Hoće li Čedomir Jovanović sada promeniti ime u Čeda Boris Čanak?